vreme da odemo do Beograda i da vidimo ko nas tamo čeka. Na Beograd, tako je, tamo je naš Aleksandar. Tako je, naš Aleksandar je tu, a prethodnih nekoliko nedelja povećan je broj dece koje dolaze u svratišta u Beogradu. Koliko njih potraži spas od kod noći, ovog jutra proverava naš Aleksandar Jovanović. Koji se nalazi upravo tamo. Aleksandre, dobro jutro. Ljiljo, Ena, dobro jutro vama i svim našim gledalcima. Deca koja žive i rade na ulici Spas od hladnoće i utočište mogu pronaći na dve lokacije u Beogradu, u Krvskoj ulici broj 7A na Zvezdari, gde se i mi nalazimo, i u bulevaru Arsenija Čarnojevića na Novom Beogradu. Njih je sve više, ne samo od početka ledenih dana, nego i od početka zimskog raspusta. Sa nama je Jelena Mitić-Pantić, vaspitačica u svratištu. Dobro jutro vam želim. I na početku da vas pitam, koliko je dece do sada prošlo kroz Beograd svratišta oba od početka ledenih dana? Pa dobro jutro vama i vašim gledalcima. Pa nama se tradicionalno poveća broj dece na dnevnom nivou u ovim hladnim danima i u novogodišnjim praznicima, tako da to dnevno bude 70, 80 pa i 90 dece, kako ovde, tako i na Novom Beogradu. Šta je njima u ovom trenutku najpotrebnije, a šta im vi pružate ovde? Pa mi ovde pružamo nekako kompletnu uslugu, dakle ovde mogu da dobiju čistu garderobu, odeću i obuću, imaju topli obrok, ovde mogu da uče, radimo podršku za obrazovanje i ono što im je najneophodnije u ovom sad trenutku kad su ovako hladni dani i kad nam predstoji zima, jesu topla odeća i obuće, zimske jakne, eto slatkiši, higijena, školski pribor, eto to nam stalno treba. Jelena, u kakvom stanju dolazi mališani kod vas? Pa znate kako, to nisu deca koja nemaju svoje roditelje, to su deca koja imaju svoje roditelje, ali deca koja potiču iz egzistencijalnog siromaštva. Dakle, to su jako loši uslovi u kojima oni žive, to su kartonska naselja, kuće bez nameštaja, bez struje, vode, tako da negde oni ovde provedu ceo dan i svu svoju rutinu imaju ovde kao neka druga deca u svojim kućama, jer takve uslove nemaju kod svojih kuća. Dakle, nemaju struju, nemaju vodu, ovde mogu da dobiju to sve što nemaju kod kuće. Ja verujem da sa vama podele i svoje životne priče, pošto su ceo dan ovde maltene, pa vam se i otvaraju. Šta vam kažem? Pa jeste, oni su ovde upućeni na nas, tako da se mi negde trudimo da ne budemo roditelji, ali da nekako zamenimo, imamo tu roditeljsku ulogu i da im se negde nađemo u svim problemima sa kojima se oni suočavaju na dnevnom nivou. Da li su to diskriminacija, da li su to socijalni problemi, da li su to emotivni, negde se trudimo da izađemo u susret svakom problemu i da nađemo rešenje. Da oni znaju da su ovde sigurni, da imaju u nama podršku i pomoć i da će svaki njihov problem biti rešen. I mi tu možemo da damo svoj doprinos tako što ćemo uputiti donacije na oba svratišta, u oba svratišta na obe lokacije i na Novom Beogradu i ovde na Zvezdari. Kako možemo da doniramo i šta je sve neophodno? Dakle, jeste, mi nemamo nikakvu proceduru, naša vrata su otvorena, mi radimo svaki dan, radnim danom od 8 ujutru do 18, vikendom i subotom i nedeljom od 10 do 6. Građani, bilo ko želi da nam pomogne, a zaista je takvih ljudi puno, dođu kod nas, donesu nam šta nam treba i to je to. Ono, ponavljam, što nam je najneophodnije, to je zimska garderoba, odeće i obuće, čarape, donji veš, higijena, slatkiši, školski pribor. I ono što je bitno naglasiti, da se donacije ne vezuju samo za zimski period, već mogu ih uputiti u toku čitave godine. Jeste, naravno, mi donacije primamo tokom čitave godine, s obzirom da je to jedini način na koji možemo da pružimo deci pomoć i podršku, jer mi nemamo nikakvu sistemsku podršku i to što nam donesu građani, to je nama od neverovatnog značaja. I koliko pristižu donacije, to će vas pitati? Pristižu. Ja kažem, dok nisam počela ovde da radim, nisam znala koliko smo human narod. Kad god ode neki apel u javno za sve što nam treba, ljudi se jako brzo odazovu i uvek nam donesu sve što nam treba. Jelena, šta je sa onima koji nisu iz Beograda, da li oni mogu da na neki način dostave vama? Mogu. U velikom broju slučajeva se i to dešava, ljudi nam šalju poštom pakete, tako da i to dolazi u obzir. A kažem, ako im na putu negde bude Beograd i nađu se u Beogradu, naša vrata su otvorena. Eto, mi vas svi čekamo, dobrodošli ste u svratište. Hvala Jelena, najlepše na ovom izveštaju. Mi ćemo se pridružiti stvarno apelu, a nije loše znati da mogu i poštom poslati gledaoci iz Vojvodine. Ono što mi možemo da kažemo jeste da broj mališana neretko na dnevnom nivou u oba svratišta prelazi brojku od 100. Međutim, kapaciteti su za sada dovoljni, ovi vredni ljudi se snalaze i pronađu za svakog mesto ko odluči da potraži spas od hladnoće i utočište. Ovde ga može svakako pronaći na Zvezdari ili na Novom Beogradu. Vidjet ćemo kako će temperatura ići narednih dana i sve do kraja zime, ali ono što je sigurno jeste da će za svakog biti mesta ovde. Ljiljo, Ena,